da opiši to što je rodno. Jasno, meni je glavna stvar da smo svi objektivni i u izveštavanju sigurno. Mislim, verujem, poštujem sve vaše televizije, sve medije, naravno. Zašto? Ja sam prvo trebao da režim posebni senat, a ja sam član borda Belt and Road, znači koje radimo sa Kini, bio sam tamo. Odlično, držala je prorektorka koja se zove Sabina Halupka Rešet. To tako. Dakle, zašto nisam ranije reagovao ovde? Ne smem ja, rekao sam da je po statutu, studentski parlament univerziteta, ja ne smem to piše u statutu. Ne mogu da im ja kažem šta će oni da radi. Oni rade, mogu dođu se nekad pod savjetu, ali u statutu je to zabranjeno. I zakonom o visokom obrazovanju nezavisno studentskog organizovanja je takva. Ja bih reagovao, ne znam šta mislite, ja bih reagovao što pre da sam ovdje. Ne smem da radim protiv onih pravila koje su donesene. Ali svi, evo tu sam na raspolaganju, svima vam, ovaj univerzitet jako dobar. Ponosim se njegovom multikulturalizmu, multinacionalizmu. Čim kaže nacionalizmu, ide na nešto drugo. Uglavnom, treba da se volimo, treba da se poštujemo. I kad ima drugo mišljenje, ovo što Dinko kaže, samo da sedemo da kažem, ti stvarno misliš da su ona deca, da su njihovi roditelji krvoproliće, a oni će možda, već sigurno, on je siguran da će on nastaviti prokoliće, čim zamene petarde bombama, mitraljezima. Jeste čitali to? Da, to je tekst star 12 godina, nije mi jasno zbog čega se sada to vadi odjednom. Pa nisam ja čitao, ne bi nikad ni volio da mi padne u ruku. A jeste vi pogledali čitav taj snimak te tribine? Sve imam, da. I vi ste pominjali, dakle, izjavu... Vi govorite o Dubrovniku. Jeste, govorim o tom. Ja uopšte ne govorim o Dubrovniku. Je samo ono što je potpisano, znate, što je objavljeno i gde piše u Matici Srpskoj, u arhivama sve to piše. Ono da li može da bude montirano, možda i može. Kao neko koji je profesor i koji žele da bude zaista pošten, ja ne znam, postoji veštačka inteligencija, možda i nije, možda i jeste. Ali ovo što je potpisano, to ne znam, evo, volim. Trebalo vam je 12 godina da protumačite šta je profesor. Ne, izvinjavam se, kolega sam, da. Ja se izvinjavam, može samo ovaj rektor, ako dozvolite, pošto je bilo pitanje zašto. Nisam predstavio dekan fakulteta tehničkih nauka, profesor Boris Dumlić. I dekan fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, profesor Patrik Drin. Zašto smo tek danas tu? Svo vreme dok studenti u filozofskom fakultetu blokiraju i protestuju protiv nečega sa čim ćete se evidentno složiti, jeste i predstavlja govor mržnje. Izvinjavam se, vi ste rekli da se mi slažemo, ne možete reći da se mi slažemo. Bili u intenzivnoj Mi smo bili u intenzivnoj komunikaciji sa rektorom. I danas je rektor uputio inicijativu da dođemo da razgovaramo sa studentima i da... Čak i da se prekine sad ove demonstracije i da se vidi šta će dalje. To je također jedna od važnih stvari o kojoj smo malo pre razgovarali sa njima, a sve u cilju omogućivanja neometanog funkcionisanja i nastavka redovnih nastavnih i drugih aktivnosti na Filozofskom fakultetu. I kao što smo malo pre razgovarali, već od sutra će te aktivnosti biti moguće, naravno uz sve one zahteve koji su oni kao legitimni predstavnici studenata isporučili, a uz poziv na ove proteste. Ono što je jako važno i što negde zaista želim i lično molim i apelujem da napravimo razliku između tih stvari, da ove mlade ljude ovde koji jesu studenti Univerziteta u Novom Sadu, koji jesu studenti različitih fakulteta, kako Filozofskog fakulteta, tako i Fakulteta tehničkih nauka, tako i drugih članica Novosadskog univerziteta. Ali je prisutan i prodekan i predsjednik studentskog parlamenta Filozofskog fakulteta. Molimo i apelujemo da ih razumete i da ne šaljemo jednu lažnu, iskrivljenu i pogrešnu sliku o njima. Jer su to ljudi koji su digli svoj glas i ukazali na jednu anomaliju koja postoji, a očituje se u tome da pripadnike jedne verske zajednice prozivate, stavljate na nekakvu marginu društva, što, složit ćete se sa nama, nije zaista civilizacijski i nije prihvatljivo ni u kom društvu, ni u kom narodu, ni u jednoj državi. Dobro, ali svakako na prvom danu blokade tu je bilo i ljudi koji definitivno nisu studenti, s obzirom da sam ja pričala sa nekoliko njih koji su bili... Samo da završim. S obzirom da je bilo nekoliko i srednjoškolaca, koji prvo očigledno su srednjoškolci, drugo i rekli su mi da su srednjoškolci, pričala sam sa njima. Ja mislim da svi oni koji dižu svoj glas protiv nečega što nije normalno, što predstavlja širenje mržnje, što poziva na, kako izraz, kvotiranje ili skrnavljanje nekog verskog objekta, koje god on konfesije bio, to smatramo zaista slobodom i pravom na razmišljanje i pravom na stav. I to ne možemo osuđivati, ne bi trebali da osuđujemo, jer jednom kada to osudimo,
onda bilo koji naredni put nemamo pravo da to osporimo. Tako da je to važna stvar. I molim vas kao medija negde da u tom smislu imate jasan i nepristrasan stav. A zašto nije sa vama na pregovorima? Mislim, jako lepo ova predstava, što pravite, ali treba da nam odgovorite zašto na pregovorima sama nije dekan filozofskog fakulteta. Ona bi prva trebala da dođe ovde, da. Zaista nije nikakva predstava, ovo su... Pa dobro, deca koja stoje tamo i tapšu, kako vi govorite. Nemojte, molim vas. Dozvolite da govorimo. Ako želite da nas slušate, ako želite da prenosite... Dobro, mi znamo mi za koga vi radite i sve, ali samo mi odgovorite, zašto dekan... Ja radim za Univerzitet u Novom Sadu, Fakultet tehničkih nauka, državu Srbije. I zbog čega fakultet... Gde je dekan filozofskog fakulteta danas ovde da pregovara? Zbog čega dekan DIF-a i dekan FTN-a govore o filozofskom fakultetu? Došli smo na poziv rektora, kao što smo i prethodno rekli. Došli smo na poziv rektora da razgovaramo sa studentima, da vidimo koji su detaljni problemi, zahtevi, kako možemo da prevaziđemo problem u funkcionisanju jedne visokoškolske ustanove u smislu održavanja redovnih aktivnosti koje treba da nastave da se održavaju već od ponedeljka, a da ne umanjimo ni na jedan način njihovu ulogu i zahteve koje su oni potpuno legitimno postavili. I to je naš zadatak. I mi dolazimo da danas takođe jedan, obratite pažnju, jedan izrazito veliki hrišćanski praznik. Dolazimo na dan kada po gregorijanskom kalendaru proslavljamo vaskrsenje Isusa Hrista i pobedu života nad smrti. I to je takođe jedna važna poruka jer mi ovde širimo mir, ljubav i toleranciju. I zahtevamo od svih drugih da isto to rade na podjednako jednak način prema nama. Ne možete umanjiti moju ulogu i moj značaj kao čoveka samo zato što teritorijalno dolazim sa nekog drugog prostora ili sam pripadnik jedne verske zajednice. Nema, na to niko nema pravo. Gde je dekan filozofskog fakulteta? Da li možemo da znamo gde je? Zašto nije ona pozvana? Ja bih se prvo zahvalio. Da se namestimo, jel? Pa ja bih se zahvalio ovim hrabrim studentima što su nas upoznali sa ovom problematikom. Da, malo da imaju... Malo izgraditi. Postavljeno je pitanje zašto ne kada je to snimljeno. Ja ću vam reći zašto. Ja sam prvi put čuo za tog profesora sada kada je aktualizovan ovaj problem. Ranije nisam čuo, intenzivno se bavim naučnim radom i pratim sve profesore i onda prvo što sam hteo da proverim ko je taj profesor, proverio sam ga u naučnim bazama, nažalost on ne postoji ni u Scopusu ni u Web of Science-u. To mi je bilo jako čudno, ali zato postoji na raznoraznim tribinama, ne postoji na najvećim novinarskim svetskim kongresima. Ja nisam video. Evo, možete sad otvoriti u vašem telefonu naučne baze i nađite mi ime profesora. Ja ću, koje su to naučne baze? Na Scopus i Web of Science. To su dve najznačajnije naučne baze koje se prate, koje naše ministarstvo prate. Dobro, dakle vi sada diskreditujete u komplet. Ime. Ja sam pitala zbog čega tek sada, zbog blokade. Zbog toga što nisam znao. Ranije nisam znao, da sam čuo, reagovao. Sad sam čuo i ove hrabre studente podržavam. Dobro, će nam neko reći što nije pozvana dekanica filozofskog? Pošto je ovo njen fakultet. Da, zbog čega pitanje za... Pitanje, dakle, zbog čega nije pozvana dekanica filozofskog fakulteta danas, s obzirom da upitaju ja filozofski fakultet? Ja imam odgovor kao predsjednik studenta na to pitanje. Dobro, pitanje je upućeno... Rektoru. Da, rektoru. Možda ima student bolje informacije. Mogu vi da ste kažem rektor, da vi ste, da. Da, da pogledajte. Univerzitet u Novom Sadu... Ne morate gledati. Ovo bitka je snimatelja i... Pogledajte ovako, mi nismo integrisani, mi nismo integrisani u univerzitet, bukvalno odgovorno lice, ali da sam dva puta bio dekan fakulteta, prorektor i prorektor za međunarodnu saradnju, mi nismo integrisani, da je integrisani rektor bi morao da bude tamo, i morao bi sve da zna. Samo da vam kažem, šta kaže zakon, šta kaže zakon. To zadovoljno da me pozvali, mogli smo to da razgovaramo i da sve ovo radi. Ono što studenti radi, radi sami od sebe, niko ih ne gura na to. Mi smo i sada rekli, možda bi ovo bilo i preterano, treba da se vratimo i ispitima i nastavi i svemu tome. Ali to radim ne zato što im mogu da im kažem. To rizikujem, jer nemam to ni pravo, studentski parlament, nisam, to piše u institutu i u zakonu. Niste mi odgovorili na pitanje, dakle, zašto niste pozvali dekanicu danas, s obzirom da u pitanju filozofski fakultet? Ja sam pozvan, nisam ja ovde domaćin. Kako da, neko ko je gost, da sad pozivaju on. Inače, vi drage volje, ali evo, sutra ću da odem kod Ivane, ako hoće da razgovaram. Da,
možete ovdje staniti? Da, ali možete staniti? Evo, može, nije. Tu samo kod sredinu. Kako god, evo. Da li ovo odlo? Hvala ti. Nikakav broj. Dobro, moraš poslati na ocenu malo da daš uslove. A možete se predstaviti? Damija Makanja, student prorektor Univerziteta u Novom Sadu. Pre svega želim da se zahvalim rektoru i dekanima što su čuli naš glas, što su izašli i pružili nam podršku, što su tu da osude definitivno govor mržnje. Kao što vidite, sa nama nije teško razgovarati. Rektor i dekani su ušli, pregovarali smo, pričali smo o tome da li možemo jednostavno da trenutno privremeno prekinemo blokadu Filozofskog fakulteta kako bi naše kolege sa Filozofskog fakulteta nesmetano nastavile nastavu. Mi smo to dogovorili, mi od večeras napuštamo Filozofski fakultet privremeno i dalje stojimo iza naših zahteva. I opet želim da kažem, s obzirom da je neko od novinara pitao zašto ovde nije dekanica Filozofskog fakulteta. Pa evo ja lično, u ime kao student prorektor, u ime svih studenata, da pitam dekanicu zašto dekanica nas nije pune dve nedelje primila i popričala sa nama, barem nas saslušala, neovisno koje mišljenje ima, da li delimo stav ili ne. Zašto nije mogla da sasluša studente Filozofskog fakulteta, zašto nije mogla da sasluša zvanične studentske predstavnike i zašto je u sve to morala da pomoć traži od stranih ambasada. Ja stvarno mislim da mi ne ujedamo i da možemo da pričamo. I mi smo pre svega ovoga i pre svih blokada tražili samo da pričamo. Ona se nije udostojila da nas sasluša, nije se udostojila da primi fakultet, studentski parlament svog fakulteta, oglušila se o sve te naše zahteve i blokada je nastupila. Ja bih, s obzirom da sam isto kroz pojedine medije video da nas nazivate kratko ošišanim, ovakvim, onakvim, zamolio moje kolege iza da ih snimite i da pokažu indekse. Ovo su sve studenti Novosadskog univerziteta koji zajedno ovde stoje. A ja mogu da podignu ruke studenti Filozofskog fakulteta? Imam ja jedno pitanje. Zašto moraju da budu Filozofskog fakulteta? Što znači ja sam da... ja postavljam pitanje. Dobro, ne, evo, okej, okay, vi postavljate pitanje, ali evo ja ću odgovoriti. Zašto kolege... Moram još jednu stvar da kažem, u četvrtak kada je blokada nastupila, vaš kolega koji je ovde prisutan, koji može da potvrdi, kolega, verujem da ćete to potvrditi, bio je sa nama na blokadi, bio je, jeo je sa nama, pio je sa nama, družio se sa nama, glumio je da je tu kao nepristrasan, iako smo pretpostavili da nije, s obzirom da je stalno išao i krišom snimao. I onda... Nije zabranjeno fotografisanje i snimanje, izvinjam se, to je javna ustanova, vi ste ušli u javnu ustanovu, nije zabranjeno. Tako je, i vi ste bili sa nama. I vaš kolega je bio sa nama, i družio se, i pričali smo na razne teme, i ako kolega ima potpuno suprotne stavove, mi smo izložili i imali potpuno konstruktivnu raspravu. I onda nakon toga, pogledajte kod kolege na Twitteru, šta piše nama. Ne želim sada pred kamerama da govorim, najgnusniji uvred iznosi. A ja imam slike gde kolega priča s nama, imamo i snimke. Ali mi to ne želimo da okačimo. Ovo je targetiranje novinara, ne smete ovo raditi. Ja ne targetiram. Ne vidite da targetirate novinara, kao što targetirate profesora Dinka Grihunića. Ja kako je to ponašanje? Rektore, mislim, izvinjavam se, vama je smešno targetiranje novinara. Ja vidim samo veliko ogorčenje kod vas, vidim se. Ne, ja se izvinjavam, kako je ovo ponašanje? Vi podržavate napade na novinare. Vi podržavate napade na novinare i targetiranje novinara i laži koje se iznose. Vi upravo iznosite. Šta sam ja? Kako ste ja? Šta sam ja? Ste ovde pričali pa sa ovim kolegama lepo. Oni su vam poklonili, bili su vam domaćini, vi ste to zloupotrebili. Oni su upali na fakultet. Šta ste rekli? Kako mogu da budu domaćini? Oni su upali na fakultet. Upali su na javnu ustanovu. Vi ste upravo rekli, da je novinar ubačen element. Da li ste vi svesni da kršite zakon? Tako? Ja se izvinjam. Vi ne smete... Molim vas, zadržite kulturu komunikacije. Nema potrebe. Vi targetirate novinare. Nema potrebe. Znači, targetirate novinare koji vam ukazuju da su nepoznata lica upala na javnu ustanovu i zatvorila vrata. Znači, ja se izvinjam, mi ponavljamo. Znači, nepoznata lica su upala na javnu ustanovu i zatvorila vrata. Izvolite dalje pitanje. Ja bih pustio koleginicu Ivanu isto da ispred Filozofskog fakulteta se obrati. Uvaženi mediji, samo ako možete se predstaviti. Ja sam Ivana Macić, predsednica studentskog parlamenta Filozofskog fakulteta. Univerziteta u
Novom Sadu doneta je odluka da se privremeno prekine blokada rada Filozofskog fakulteta zbog predstojećeg aprilskog roka. Izdala bih mišljenje da sam stvarno ogorčena činjenicom da predstavnici našeg matičnog fakulteta, znači uprava, nije imala za shodno toliki vremenski period da nas pozove na razgovor i da pokuša, to jest iznađe rešenje ove situacije. Uprkos činjenici da to nisu učinili, oni su mene osudili i okarakterisali kao glavnog krivca i odgovorno lice za dešavanje našu fakultetu i time jasno stavili target na moje ime. U prethodna dva dana stiglo je bezbroj mailova na zvaničan mail studentskog parlamenta. Ja sam na sve maile odgovorila. Trećina mailova je imala izuzetno uvredljiv i neakademski karakter. Nekolicina njih čak i preteći. Nažalost, smatram da je to posledica postupaka pojedinih profesora koji su permanentnim podrivanjem i podržavanjem profesora Dinka Gruponjića, formalnim i neformalnim, u stvari omeđili našu akademsku zajednicu i onemogućili dijalog na koji nas u stvari oni nisu pozvali, na koji mi već nedeljama pozivamo. Kao zvaničan studentski predstavnik mogu slobodno reći da apsolutno razumem zabrinutost mojih kolega i želim da im poželim svu sreću u aprilskom ispitnom roku i što više položenih ispita. Žao mi je što ova situacija je dovela stvarno veliki broj studenata u nezavidan položaj, ali ako bismo životne uloge delili na neakademske i akademske, ne vidim onda poentu postojanja etičkih kodeksa koji se mi kao studenti moramo pridržavati, a isto to tražimo i od naših profesora. Ono što u zaključku mogu navesti jeste činjenica da ova naša prvi prestanak blokade je samo privremena. Pozivamo upravu fakulteta da u ovom periodu trajanja ispitnog roka se oglasi i osudi sporne izjave profesora Dinka Gruponjića i time se konačno prekine ovaj period dugog ćutanja. U suprotnom, blokada će se nastaviti nakon završetka ispitnog roka. Hvala. Žare, snimi ovde, ostavili smo im poklone za dekanicu. Aha. Drva života. Čekaj, ne, važi. Da malo osvježimo ovaj prostor. Samo snimaj, možda. Okej. Dobri sam, već se ispremni, već je izvečno. Pusti. Čast slobodarstva. Bravo. Marko, evo. Hoću.